E, vidiš, Mikice, da ima još dobrog sveta, a? Pogledaj, platio čovjek unapred, ej, unapred, pa ja sam mislio da to ne postoji. A pričao meni kum Stanimir, kažu, u Kanadi, to normalno. A laže, bre, laže, taj čim zine, kaže, ima, tamo isto, kaže, ima televizor, kaže, možda vratiš unazad film ili utakmicu. Jebi ga, kaj. To je malo para, 2000 za ovo, mislim, tu gibnje je otišli pod propu, pa tu treba bar 10.000. Ma nemoj, pa ne. Ti si bre nezahvalan čovjek. Ja? Pa ne znaš, Mikice, ne znaš ništa o životu, o biznisu, o pare, unapred. Pa to je sve, pa to je golub u ruci, prijatelj. Šta će mi 10.000, za kad, za mjesec dana? Sad je moment, sad da obrnem, da udvostručim, da podebljam, razumeš, da oplodim. Evo vidi, sad stavim na, evo na primjer, na Osaku 2000 i to je odmah već 9, razumeš? I plus sutra, na primjer, Nagasaki prelaz i odmah... ovo vratim, prebacim, namo zapadne, ovdje, ovdje... 24, jel? Svataš? Da, naravno. A kad će plata gazda? Znate, bilo je nova godina, istrošio sam se za praznik i kupio sam tetki prskalice, ona voli malo tako za novu godinu, znate. Ja, pa ja. Ja, pa ja. Pa to je sebično. Pa. To je sebično, Mikice. A šta ja nisam, jel? Ja se nisam istrošio. Mikice, sine, jagnje mi samo utrčalo u dvorište, nabilo se na ražanje, zaliva se pivom, bre, sačekaj. Izdrži, bre, 2-3 dana, izdrži. 15-20, neki i toliko. A evo, blizu smo, tu smo. Gazda, molim vas, meni danas to treba... Znate, idem s jednom devojkom da se vidim, pa ne mogu baš bez para da idem, znate, malo... Ne razumete? A? Mikice, mrkoviti, plavi. Devojko, a? Ili ima beli štap i pametnog psa? Gazda, ozbiljno, divno, devojko. Pa, ozbiljno. Jedna... Pametna, lepa, zgodna, iz dobre kuće. Fantastična devojka. Pa joj treba golja, jel? Hoće žena da se pati u životu, jel da? Pa tebe je izabrala. Pa znaš te ličiš, bre, pustio te zulufe, bre, koko crni roko. A bre, što me lažeš, bre? Što me, što lepo ne kažeš, bre? Hranislave, nemam para, daj! Pa znaš da bi ti poslednje dao, bre? Nego me lažeš ovde u lice. Ma ne, ba, lepo je govorila moja majka. Hranice, sine, ti si dobar čovek. Dobro, Hranislave, nemam para, dajte mi. Jesi ti glup, bre? Jesi ti glup? Šta je? Jel vidiš da sam klot, bre? Pre minut sam ti rekao. Otkud mi? Strpi se, bre, strpi se dva me. Ajde, vrati se tamo u raku i namesti to čovjeku. Ajde, da izdrži do bubanj potoka, bre, ide čovjek na more. Ajde, evo, ja idem da stavim ovih 2000 na Osaku. 1800, jebi ga, treba da sašijem jedan sake za sreću. Ajde, Osaka! Šta je, Bog tu bio, bre, šta je? Izletao gibanj, udario me zglob. Šta je bilo sa zglobom? Pukla kost. Ma nemoj zajebavati, nema ka, da vidim. Evo, ljubičika, Hranislav, gotovo, proći, gotovo, nema tu. Ajde, sine, ajde mi završiš ovo, molim te, dao čovjek pare u napred, bre, nema smisla. Ajde, aj sine, drugom ćeš rukom, ajde. Pa ne mogu, gazda, moram da uzim bolovanje. Kako, što pričaš, bre, kako bolovanje, bre? Koje bolovanje, bre, moj me zajebavaju, bre, mogu sad do bolovanje? Pa jeste rekli da ste me prijavili za rođen, zato nisam išao na godišnji odmor. Pa, da. Pa, krenuo sam ja njega da prijavim, stvarno. E, majke mi, nego sam shvatio do kladionice, ima tamo onih olova kod ostav, da popunim lepo one prijave, papirčina, tu ima vazda. I počne Leicester Tottenham. Pa rekao, neš ni ti do veka. Pa ne, pa da me ne shvatite pogrešno, nisam ja ovisnik da sedim tamo po ceo dan ko ovi tamo. Nego nije realno, brate. Stvarno nije realno. Jer su juče ušli u ligu. Juče ušli i kao pobedili u premijer ligi. Pa je li realno? A? Sada kao, slučajno. A odmah posle toga Brexit. Opa! Jel to je isto slučajno? Hvala te, Takača. Gazda boli još uvijek. Možda bi trebao da snimim. Nema, kako da snima? Ne, ništa. To je samo sine zečija mast. Samo to vadi trn iz oka, a neće jedan mali otok. Ajde, vidu da si ko nov. Ajde. Tražiš to, očito.
povreda na radu. Molim? Povreda na radu, tražit ćemo oštetu. Što je normalno, bre, kakav ošteta? Pa, gazda, meni je tečo bio pravnik u Jugolatu. On mi je rekao, znači, vi to ne plaćate, nego to država, pošto to od onih, pošto vi plaćate. Jel pa, tako? Da. Pa na državu, sve na državu, sine. Jel da. Tako je sad? Jel sad kad nam je krenulo, konačno? Sad kad se lomi, sad kad je došla ta godina, jel imaš li, sine, imaš li gram patriotizma u sebi? Pa jel onaj Solunac rekao, smrzo sam se, daj pare? Nije. Nije, sine, nego... Razumeš ti mene? Ma, ja znam svoje pravo, tražit ću ovo. Pravo je, jebalo te pravo, sve je otišlo do đavola, otkad ti izmisli to, prvo drži oštetu. Drži oštetu. Da sam ja tražio oštetu mog gazda Vinku, nabio bi mi menjač u guzicu. Samo dve. Stavi sine na osaku, pa će da bude devet. Eto. Ošte, idem da se umijem, nije mi dobro. A ošto mi nije dobro, kaća, kaća. Aj, aj, aj. Dobar dan, Stamberić. Miroslav mogu da biti. Ej. Pa čao. Ja se vidimo danas? Da, da, da. Ma, pun sam pa. Da, da. Idemo na giros. I na gurabije. Da, da, da. Dolazimo tebe u 8. Ne, ti prvo spusti. Ne. Jo. Boli još gazda, ali manje, dobra mas gazda. Ja, da, ne, sine, imam ja još 2 kila. Jo. Majstore, ovo moje, jel može danas? Ne može, sine, danas, sutra, Branislave, imali smo, imat ćemo povredu na radu. Joj.